ovde je dobro, ali nedovoljno radikalno i da se razumemo na pogrešan dan. Prvomajski praznik se održava 1. maja, a ne 29. Treba promeniti sistem, treba srušiti kapitalizam i ponovo uvesti socijalizam. Protiv kapitalizma, samo napred. Tako je, samo socijalizam. Srušit ćemo kapitalizam. Kad ga budemo srušili, onda će radnici imati svoja prava. Sve su uzeli, čoveče, jesmo imali... Pa komunisti jesu. Pa Titova žena nema čega da živi. Ajde, pa jesu oduzeli sve. Kome? Kome su oduzeli? Dunđercu jesu oduzeli zemlju. Zašto su? Mom dedi, samo nešto da vam popljač koša. A kome su dali? A kome su dali? Narodu. Pa narodu su dali. A šta je narod uradio? Prodo, da bi dobio... Kome prodo? Da bi dobio penzije. Da, da. Ako budeš... Još kako je Tito delio ovaj parcele ratnicima. E, dobro, ajde ga. Ništa, ništa. Ako se ne budeš dobio... Ja sam belocrkvanin. Just moment. Englezi kažu. Ja sam belocrkvanin kolonist. Sin sa nepismenih roditelja. Osmoro dece majka je izrodila. Završio sam vojnu akademiju. Majku sam je učio da piše i čita. Ali, svi smo mi se školovali besplatno. Danas zub ne možeš da izvadiš bez para. Dalje, kao dete nepismenih roditelja, završio sam vojnu akademiju. Višu vojnu akademiju, ratnu školu. Pravni fakultet, magistrirao, engleski završio. Recite mi gde to može u kapitalizmu dete nepismeno roditi da se školuje besplatno i da postigne to. Dajte ljudi da spasimo Srbiju i da ima narod za hleba. Mi ni za buđav hleba nema. Mi smo ovdje trebali da počnemo himnu buđav hleba, bre. Nema narod šta da jede, bre. Sve to jasno. Ali nemoj da mi se vraćaš na Tita i na ove zebanci i na komuniste i na ove. I ovi su zebanci, nisu seli u fotelje, počeli su da kradu kod frake. Evo ti ga moji direktori. Takvu divnu firmu su propasili, dobro i temelji borave tamo u Kruševcu, koliko su krali, bre, čoveče, kod frake. Čiča, da mi je rođeni brat u vladi, da moje dete nema da jede, ja ću da se bunim i tačka, završeno priču. Ej bre, pa ja sam u Kruševcu 5 godina bio. U Abeho, ja čudim imaš teke zastarale zajebane stavove. Šta je bilo, bilo je bre, daj se borimo da izranimo decu i zajebi. U Indiji ima 50 miliona organizovanih komunista, 150 miliona u Indiji živi u socijalizmu, u Kini ima 75 miliona komunista, cela Kina je danas treća ekonomska sila na svetu. Da smo mi ostali u socijalizmu, danas bi bili mnogo jači i ekonomsko i socijalni nego mnoge evropske zemlje. Ne treba da se vraćamo na ono staro što je bilo. Ko je staro? Na komunizam. Pa nema bolje. Na besplatno školovanje. No na šta? Nema bolje. Treba kapitalizam. Svugdje u svijetu kapitalizam je uspeo. Svugdje u svijetu je uspeo. Gdje je uspeo? Svugdje. Šta je u Nemačkoj, šta je u Americi? Socijalizam? Jel u Americi, jel imaš u Americi besplatno školstvo? Nema. Nema. Jel Srbci idu na fakultete? Ne idu. Ne idu. Svi radi u Engleskoj. Engleske radnici ne idu na fakultete. Ali kako stoji u Americi, a kako mi stojimo? Pobili 50 miliona domorodaca. Kolonije držali 100 godina. Evo ste radijačkali lopovisan, zato se obogatili. Slažem se. A mi smo 70% nepismeni bili. Ajde sad vi meni objasnite, vi ste stariji. Ja vas poštujem. Da. Kako to ta Nemačka u pičku materiju? Znaš zašto? Ima sad 15 miliona nezaposlenih. Sad ima trenu. Pa imalo je inače dosta. E dobro, ajmo te polako. 3 rata su izgubili. E da ti kažem. A Somalija, Somalija isto kapitalistička pa se umire gladi dan danas. 100 godina kapitalizmu u Somaliji. Pa znate šta, kako se... Venezuela, Bolivija, pa ne. Naprimer, ne treba društvenu imovinu. Pazite, ja sam došao iz Srbobrana.
Tamo smo srušili... Ako se ne budeš borio, ništa nećeš uraditi. Tamo smo srušili u Elanu, u Ratarsku, srušili smo jednu halu. Dobro. Gazda nam je ostao dužan, 2 godine nas nije plaćao. Podelili smo cigle. Ajde, oko takli se pitao. Ne znaš šta je silo, šta je te. Pa mi ne treba to njeli. On to sad, on će to prodati. Ma on ukrad nas. Sranja je nama dosta, ti samo otključavaj, ako te neko bude krivio, mi smo krivi. Ti nećeš odgovarati za to, samo otvaraj. Vidi šta je ovo. Šta su sada radili? Šta je? Evo. Da idemo ovo. Ništa nema. Vidio ovo, jebote. Znači šta je tu bilo, ej? Pa šta nemaš ništa, pa i ti si kriv, šta ti čuvaš? Šta čuvaš? Od koga zaključavate vrata, od koga? Je to moguće, da? Važno je da on vozi Kawasaki, da mečku tera. Kad ga vidim u onom džipu, mamu... Gde su pare od ovoga što ste samo prodali, a ne od onoga što smo zaradili? Od gazde kod kuće. Imaš ti telefon, jebote? Zovi gazdu, neka dođe. To nema, moramo ići lično kod njega. Ajde, idemo ljudi. Idemo, ajde, vodi nas. Pa šta, neće svi. Ne može sam ići, čovjek mora bar jedno, dvoje, troje snime. Ajde, izaberte, ajde. Ja ću da krenem, ali kako hoćete. Stvarno više, nemam šta ovde da očekujem, ama baš ništa. Gde da odeš? Gde imaš ti da odeš? Ma znam da nemam gde da odem. Pa u onu tvoju tamo ruševinu, onu straceru, ma nemaš tamo gde da odeš, čoveč. Tačno. Ostani ovde sa nama. Šta ću ovde? Šta imamo od ovoga? Pa, i zbog ovog smo najebali. I zbog ovog ćemo najebati još... Tačno. Apsolutno. To je naše. To je naše. Mi smo napravili čovječe ovim rukama. Da, napravit ćemo. Srušimo, razdelit ćemo cigle, 10, 15, kome treba. Uzet ćeš, napisat ćemo nešto, će ti se napraviti, razumeš? Bar tvoje probleme nešto. Ajde, stavite. Sedi, razmislimo. Niko nam ništa ne može. Sedi, razmislimo. Stavite. Nisi zadnji koji ne može. Tačno. E, čekaj. Ja mislim da mi ovo provolimo. Neće znati da smo tu, upadnemo odjednom iznenadno. Ajde! Nemoj da budemo koni. Nemoj, ajde da budemo ljudi da... Nemoj vikati da nas nečemo. Zvoniću, ajde. Neko turi. Dobar dan, izvolite, koga tražite? Tražimo gazdog, da s njim razgovaram. Nije kod kuća, ako ćete njegov broj zapišete, evo, možeš 4-2-3-6-2-7-7-6 i to je to. Samo nešto da ti kažem, on se nama ne javlja na mobilni, ne može što je tako. Ne znam, dođite sutra na vratite oko 9-10, pa će vratno biti kuća. No, jel, vidi, molim te, no vrati. Mi bi, a ti ćeš mu kasti, ti ćeš mu kasti da smo ga tražili, jel? Dajte, to je vaša stvar. Ajde, beži, upadaj unutra. Nemojte, mi smo sad ovde i čekat ćemo ga ovde, nemojte se hvatati. Mi ti slobodno radite vaše poslove. Vi radite vaše, mi ćemo njega čekati ovde. Natrag nema. Mora da nam objasni neke stvari, zašto, ko što. Pustite nas u... Hvala. Thank you.
Sedite da popijete kafu, pa ako žive ne dođem, najbolje da sutra da odložite telefon. Ne treba nama kafa. Nama on treba, a ne kafa. Jel može u mi zapaliti samo? Samo zvonite. Nemojte graditi dete, gospodin. Volemo mi muziku. Nismo mi neki divljaci. E, ali ti si dole da masviraš one tvoje skale, to će ih sigurno oterati. Baš ti to lepo sviraš, ali? Izvinite, ali ja ću morati da zovem policiju. Vi nas ugrožavate, dete u šoku. Je. Zašto ćete vi zvati policiju? Daj tu Viljuru. Za čega? Zovte policiju. Neka dovedu vašeg muža ovamo. Ma nemojte. Ja se sjećam, pre dvije godine ste došli u ovu kuću. Sram. Bila je gora od moje. A vidi sad, pogledaj. Pođe, Ljubav. Pogledaj. Sramota. Šta je sramota? Šta ćemo mi raditi s našom decom? To vi meni kažete, gospodju. Pa nismo mi vas napali. Šta će naša deca jesti? Šta će jesti? Dve godine nismo dobili platu. Vi nama, violina. Na šokav gdje idemo? Naša deca nemaju šta da jedu, a ne violinu i klavire i koje šta. Sad treba da idemo na kazan, na sokak. Jel da? Se sramota. Da. Treba da vam se sramota gleda. Neka on dođe da nama objasni. Šta je ovo? Nemoj uzeti. Pa nismo mi došli da prosimo, gospodjo. Sve što je kupljeno, pa mi ne prosimo. Jo, vidi nju. To je vaš novac. Naši novci mi je i ovo kupljeno. Ja sam vam dala pola iz frižera. To je vaš divan, krasan. I ovo je kupljeno našim novcem. To molim. Ajde, uzmite. Šta? Pa smirite se. Pa nismo vas napadali. Vi nama koncert ovo. Njega dovedite da nam objasnite. Sad smo kvit. Kvit smo.
Kvit? Napoli svoje kuće. Napoli. Lepo. A tako znači? Sram vas bilo. Nas da bude sram. Što ovde ugrožavate naš mir. Napoli. Nije se vama izvinjavam, bit će drugačije kad ga mi nađemo. Napoli. Doviđenja. Doviđenja, gospodine. Doviđenja, doviđenja. Hvala, ej, hvala vam na ovom. Četiristo. Osamsto. Da? I ova 2600. Dobro. I ova četiri, to ti je 3200. Da? A šta ćemo i s onim tamo? I oni 3200 isto imaš tamo, to ti je 6400. Dobro. Da li je to po tvom proračunu dovoljno ili treba još? Čoveče, ja sam i s ovim zadovoljan. Prezadovoljan. Ako se svi ostali slažu, slažu se svi, da sam da vidimo da li ima još nekom treba. Ako još nekom treba, evo ja ću da pomognem za druge da skupljamo. Da se izvuče sve što se izvući može. Da mu ne ostavimo ništa. Apsolutno ništa. Jer to je sve naše. To. Pazi, majke ti, gde je on to sakrio, ej? Šta je sakrio? Daj. Ajde, vidim. Ništa on je bio. Vau, pazi ovo. Je, vidi ovo, ovo je ona, ona je rugby, kako se zove, američki fudbal. Američki fudbal, čoveče, bože, ti šta? Da što šta je to? Koliko? Ovo košta, ej. O, jedno. 10 plata sigurno. 100%, ajde, ajde velice da pomozim. Ajde. Pruži ruku drugu. Sad. Dobro, ha? Znaš, ne, ha. Evo. Evo. Ima ni veliko, bogam. Šta kaš bati, ona, ovo? Ej, ovo je za njegove, ovo je gorile. Ovo je za njegove gorile. Nikakve gorile pre, evo će. Ajmo! O, može, ajmo! Da. Ugla. Duška, drta, ne daj tamo. Ne daj mu, uzmi. Može, mala, može! Vidio ovo šta ste radili ovdje. Šta vi radi, ja pojma nema. Pa, ko je to poručio? Ovi. Vi šta radi? Pogledaj. Šta sam više? Te ćemo svi u zatvoru. Šta? Ovo je njima i rekao da to uopće ruči. Da li su oni čitali? Ej, ljudi! Pa šta je sad? Ej! Pa šta radite? Šta radim? Gdje je direktor? Ti Blesavi, šta si igrao? Šta ćemo si igrati? Gdje je gazda? Gdje je gazda? Nema ga. Kak nema? Krije se negdje, nije bio kod kuće. Pobego. Pa nije kod kuće, jebiga. Pa di je, za čega ste išli? Neko je ovio, negdje se krije, noćemo ga negdje. Šta radite vi, šta ste ovo radili? Pa šta smo radili, čoveč? Porušili. Dijelili šta kome pripada. Zove da miliciju, zove da mi odgovaramo. Ovako miliciju, 4500 đule, 6 boban, Sveta noć još 4000, taman toliko. Sve izbrojano. Samo smo uzeli ovo naše. Ajde da se negdje namestimo, pa da pričamo šta ćemo. To je ona nešto tamo pokupila, spakovala. Šta je, pa? Šta je, pa? Idi, bešte, sami vlastine nama. Ajde, doći on, kad čuješ šta ste narodili, doći on sam. Ajde. Ne budi lud. Da, meti još pojedno. Jel ona kaže da ne zna ti je on još šta je kazao? Oni imaju sve, a mi nemamo ništa. Malo piva. Pa mi nemamo ništa. Ja, pogledaj ovde. Ovo je valjda ostalo kad je ona doručkovala. Žena kod kuće sama. Da? Nema nikog, on je valjda čuo pa je pobegao. Ne zna, valjda se boji sam. Da. I ona žena ne zna šta će da radi. Mi kažemo što smo došli, ni ona kriva možda. Uplašila se. I onda, evo ona će, otvorila frižider, počela da tovari, ona će dati sve što ima u kući,
samo da nju ne diramo, tad ćemo ići pola. E, ja u onoj tepi kad sam počeo propadat, mislio sam da nemam patosa tu ovak debelo. On kaže da je on blokiran, da on nema novaca, da je on dužan, da on nema lepa. Vidim kako je dužan. Dužan jeste al nama. Vidim ja, eto. On samo ono da proda, pa i mobi da isplosi. Sam da stavili. Vi šta smo mi našli? Podrumio negde. Pogledaj ovo, molim. Šta ti ste to našli? Šta? Pogledaj šta, vi šta, vi šta ovo. Počeli rušiti. Ljudi, baš ste dobro radili što ste počeli da rušite to. Koga jebe? A šta, mi smo malo bili pijeni. I sa Vršićem, i sa Vršićem, sve će biti porušiti. Ajde, svaki probaj. Dobro. Gospodska rana, ne znam. Da, da. E, vidi ti šta oni jade. Ona to nije pravila. Čega je tako? E, evo ga! Evo ga! Evo ga! Evo ga! I tebe treba da pitamo šta se dešava. Svi normalno. Pokavšen i policiju idem da dovedem. Dovedi, treba da dovedeš policiju. Mi ćemo dovesti, a ti ne budeš ovo. Vi ćete odgovarati za sve ovo što ste uradili. Ko vam je to dozvolio? Imaš njih da plaćaš. A nama da ti ove doma. I žandarmeriju ću dovesti. Odgovarat ćete za ovo. Možda dovesti kako hoćeš. Daj pancir, jeba. I šta se se vidi? Možda došao taki. Možda došao taki. Moja plata je 20.000. Nije više? Ne. E, vidite, ja radim 33 godine u gradskoj upravi u Leskovcu. Ja sam ostao bez posla, imam četvoro dece i na birovu sam, primam 13.000 mesečno. Moja žena radi kao spremačica u školi, dobija 14.000 mesečno. Ranim četvoro dece, nemaju nijedno deći dodatak ni ništa. Nije to važno zbog čega, uglavnom nemaju. Nisu uspeli da ostvari. Ja imam dva jutra zemlje na svom imenu. Zbog moja dva jutra, oni nemaju prava, oni su obespravljeni. Jel' tako? U ovom društvu koje vi tako kažete, treba... Znači, sistem vrednosti naš nije kako treba. Ne radi se o tom. Ovi su pokrali sve. Uzeli su. Molim vas, ovaj Đilas, on je dao izjavu preko televizije, niko u Beogradu od činovnika neće imati više od 100.000 platu. Koliko nam platu imaju poslanici koji idu u Skupštinu? Do juče je bila afera Kristo. Koliko je Kristo imao? 400.000 platu. Koliko nam ima guverner banke? 400.000. I još kaže, on će se kao žaliti sudu što će da... Suočeni smo sa daljim propadanjem preduzeća i privrede Srbije. Nezadovoljni smo što vlada nije uradila ništa za rasterećenju privrede, oživljavanju proizvodnje i spaljenju sive ekonomije. Moramo mu objasniti da mora nas privrednike da zaštiti. Jer ako ne zaštiti nas, i oni će biti u velikom problemu. Znam puno privrednika koji su preživeli i Miloševića, i Đinđića, i Koštunicu. Kad plate, svih prigrle. A političara šutnu
i postave svog čoveka. Ali, dakle, nama keša da platimo ove nove koji će doći. Evo, sad ćemo pokušati sa predsjednikom da rešimo i taj problem. Izvolite, gospodin predsjednik će vas sada primiti. Dobar dan. Izvinite, molim, što ste čekali, ali danas nam je takva gužva, ceo dan imamo sastanak saveta. Još moramo da otvorimo neke dve javne kuhinje za ovaj gladan narod koji tu je na ivici bede. Pa možemo mi to da vam uradimo. Ja mogu, moja firma može da koliko god obroka hoćete. A vi ste spremni da donirate jedno mesec dana? Naravno, naravno, pa mi smo u problemu. Pa onda možemo da se dogovorimo posle toga. To bi bilo zanimljiv predlog. Gospodine predsjedniče, nadam se da ste čuli da je bilo provala, da je bilo nasilnog zauzeća firmi, da su radnici došli čak u moju kuću da traže svoj deo firme. Pa vi ste znali da njima pripada određeni deo firme kada ste kupovali tu firmu? Pa naravno da smo znali, ali sve je to na papirima i rešava se na aukcijama. Vi imate validne papire, znali ste da im dugujete plate, ja tu stvarno ne vidim problem. A oni su uzeli stvar u svoje ruke, a policija uopšte ne interveniše. Molim vas, to nije zadatak policije. A iako jeste, ja ne mogu da upravljam njome. A nije ni zadatak naš da se mi bavimo vašim da prihodima, kažem, rashodima. Tako niste pričali kad sam ja kupovao tu firmu u sred kampanje predizborne. Dao sam reklamu za moje proizvode, šunke, slanine, ne znam šta. Ceo oglas ste bili vi na mitinzima, na koje kakvim, a ja sam samo u ćošku bio sa viršlama. Vi nemate nikakve validne dokaze i o tome nemam šta da raspravljam sa vama. Vidite, predsednik Obama, Barack Obama, je zaštitio svoje ljude, sirotinju je zaštitio skidajući kredite, a bogate je podržao jer će oni izneti sve probleme, a vi... Mi prihvatamo evroatlantske integracije, izlazimo sad na belo Schengen listu, a vi, ako vam se više sviđa, izvolite, plasirajte svoj kapital napolju. Mi nećemo imati ništa protiv toga. Samo to ima da nam kažete. Policija zajedno kad je bila, pa to, pištaljke, po celom Beogradu je bilo. Batine smo dobili, ne mogu da ti kažem. A zar se ništa nije baš promenilo? Pa eto, šta se promenuli, rasprodali su sve. Nijedna fabrika ne radi kako treba, ljudi nemaju novaca. Pokupili su akcije. Ispalo još i gore nego naše skivanje. Pa još gore, a sad će biti s vama, neko mi Bogu pomoći. Mi ćemo još naše nekako izgurati. Uči se, pa možda jednog dana vi da promenite ako mi ne budemo mogli. A i da vidiš, da ne misliš da je to samo kod nas, već da je to svugdje u Srbiji, vidiš da je to svugdje. Mi možemo tako vikati i tražiti neka naša prava, kao ono sluga jedine i njegovo pravo, eto, to smo mi. Kao sluga jedine. A u stvari, kad pogledaš, sami smo krivi za to. Jer mi smo glasači, mi glasamo. Mi zaokružimo poslanike, predsjednika. Mi glasamo za njih. Znači, niko nam nije kriv. Niko. Ama, baš niko. Mi smo držali fabriku godinu dana. Bili smo u početku negde oko 350 do 400 ljudi. Na kraju ti nesretni sindikati su nas podelili. Jedan je otišao prema bivšem gazdi, a mi smo ostali dan danas, evo i danas nas vidite. Jeste, ali to zdravo jezgro je, znači, ostalo koje je krenulo protest, ostalo i danas, možete vidjeti, znači, večeras u 10 sati će biti na RTS-u, znači, emisija gde će direktno Mita Lisica i ljudi koji su učestvovali u protestu, znači, bit će kod Olivere Kovačević.
Znači, kad izađeš pred ljude, gledaš ljude pravo u oči, mnogi će biti kojima neće biti po volji tvoj stav. Znači, ti nek odmah napuste. Nisu vam potrebni. Samo 50 isto misleći mogu da uspeju, znači, u protestu. Ko je ovu vladu lokalnu, ko je ovu republičku vladu izabrao? Mi! I zato polagano oslobađajemo svi zajedno Grči stomaka. Naše kolege koji se još dvoume, kažete da zavisi i lokalna i republička i pokrajinska i sud zavisi od građana Srbije. I ponavljam, ako vlada Srbije ne poštuje svoje građane, ni građani, mi nemamo obaveze, poštujemo ni vladu, ni institucije koje to rade. Tako je! Ne mogu da verujem da je 80% privrede u Zrenjinu, koje je privatizovano, završeno kroz stečaj, kroz ova vrata i kroz ove spratove. Zar je moguće da sve firme se prodaju i za dve godine završe stečaj? Zar jedan nije bio optužen i sumnjivo privatizovano? Svaka predrege privatizacije kupovanja ugovora se desilo zbog vas koji ste smogli snage da izađete od tu Beograd i na fizičku snagu sa davanjem života kao što se desilo u Šivuz da se prekine kupovanja ugovora koji je ne sumnjiv nego kriminalan. Ovako smo osmislili, poštovani kolega Radisave, vest o iznenadnoj smrti duboko je potresla one koji su te poznavali, radile sa tobom, družili se i volili te. Dragi Radosave, biografski podaci koji su u ovom prilikama govore ne mogu da kažu o tebi kao vrednom čovjeku, velikom prijatelju koji će nam ostaviti u sećanju kao izuzetno marljiv, vredan radnik za vreme koji si proveo sa nama. Bio si čovjek izuzetne energije, voleo si rad i po tome cenimo druge. Jednom reču, bio si jedan od onih ljudi, radnika, koji se ne zaboravljaju. Ja sam bio inače za obezbeđenje, određen, znači taj 15 dana nisam išao kući, nema kući. Svi ljudi moraju skontrolizati, nema pića. Kuvali jesmo u firmi, jeli, donosili, znači bojali smo se upada tih redara. I sve ostalo, znači možemo... Rizik postoji, znači ako gazda ima neku svoju privatnu jedinicu koja će možda doći da vas pegla, vas 50 morate biti spremni i da se peglate. I poručujemo, znači, naše adrese, Milene i moje znaju da je. Ona je zelo polja sa srpski tebe. Neka dođu da nas hapse. A mi njima poručujemo da se stečajem neće dozvoliti kriminalno poslovanje u Šimuz i Beku, da stečaj legalizuje pljačku i prenos kapitala na Nebojšu Ikoviću i na Besića. Gledaj što dovlače Marice. Ali još koje treba. Evo! Moćnika u ovom gradu. Evo, umrećemo ovdje ko treba, volim ovo. Neću, dosta. On ima lepo da jede, pitan moje djede ima. Ovo je te ljudi, čustite na zuđilo s po ljudi, moćnika u ovom gradu. Šta je ovo? Ne, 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 i sada umre drugi. Gledaj i ti, gledaj. Doćeš i ti. Umreće žena zbog vas. Majko, šta si desno? Ovo je sramota. Sram vas. Čupile jedne. Ajde, dođe, uđe se motence.
Lopovi jedni! Lopovi jedni! Nećemo im dati više žrtava radnika, nećemo! Dosta su nervozni radnici, gladni. A taj deo nervoze, ispolje kroz ječinu, znači štrajk glađu, znači to je najefikasniji sad deo. Jeste tužan, ali znači tu pokazati prkos, da možeš da ideš i 20 dana da ne ideš. Pi vode, nećeš umreti. A mi smo već bili upali u gazdinu kuću. Nemojte, taj deo je loš. To je loše. Ne smete, znači mora se kontrolisati. Ponela nas Dobro, i to može se oprosti. Bože moj, tužit će vas za nešto što ćete platiti. Znači, da li zatvorem ili novcem, ne znam. Slušajte, gospođo, evo izvolite pa napravite vi sami spisak svih stvari koje smo uzeli. Kad se bude pravio konačan bilans, bit će vam sve priznato. Slušajte, stavite ovako. Prvo, tri stilske stolice, stočić, troset, drvena fotelja. Sve ću vas pobiti! Ti radi tvoj posao, mi ćemo naš. Tamara. Spremi Viktoriju da ode u Beograd kod mog brata. Dok se ovaj haos ne završi. U redu. Znači, on je, ne kontrolišete situaciju. Znači, vama je to izmiče polako iz ruka, ali sigurno. Šta je to? Otišli smo u stan kod žene. Žena poplašila se. Normalno. Jaka, nemojte, hoću za miliciju. Ja nemoj tamo sam papiri, trebajte. Kaže ona, ja ljudi ne znam ništa. Evo vam ključ od podruma, kaže, u podrumu je sve, kaže, noste, što god da ste. Šta sve, ovo ste rudija? Pa i, pa eto smo našli. Evo imam mjesto. Našli su i mjesto, sam razivati. Daj makar mjesto, pa, daj vam. Daj makar paprikaš da skuvam, ajde, skini. A ne znate ni šta ovdje ima? Šta ima? Ovdje ima kasa. Ovo je kasa. Kasa. Sef. Sef. Ljudi, ovdje je sve. Kasa. Tu su papiri. Tu su, možda su i neki novci. Ne znam, ali s ovim mislim da ćemo ga u šaci držati. Kako je to kasa tako velika? To je čoveče velika kasa, ima sigurno tonu. Ajde vidi, vidi tamo sa ovim ostalima da dođu ovamo da ovo istovarimo. Mislim da je ovde, ovde je sve. Ne znamo ni šta to vredi, ni čekaj dok vidimo. Dani sam polako. Daj ovo. Daj ovo da skinemo, ovo je najveće. Teško to? Ovo je jako teško. Jako teško. Ajde daj njega. Pop. Ajde još pop. Ajde. Ja moj ovo da upustimo. Ajde. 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 Ajde još malo. Ajde. Ajde, sam naprste tu. Otvaraj vrata. Vrte sam dobro. Pa samo nemo, pa znako. Ajde, da isklizne slučajno. Drž dobro. Idemo tamo desno, idi. Ajde, drži tamo. Bliže, samo bliže. Ajde, pusti.
Čekaj. Šifrovano. Nelje. Uci. Lijevo malo. Čekaj bricu da izvodi. Možda možeš bricu. Čak da probam. Da, nijemo ključe. Nijemo. Čekaj bricu. Vrijedi, vrijedi, vrijedi. Vrijedi, vrijedi. Ti bricom, ej. Ovo će mi ljudi iseći. Sad će njega. Ej, daj aparat, daj aparat i sjeci. Evo, evo. Seci, seci. Ovo je teško pravda i to. Ne može to tako pijeti. Ne može to, pa tu je kasa. Taj deo ja vam još uvek ne savjetujem, jer ima pravne države. Znači, mi smo direktno dobili podršku od Čomskog iz Amerike i nadamo se da je to jedan dobar put, da će kad tad, ako ne dočekam ja, živim 60 godina, dočekat će moja deca, unuci, dočekat će da će da se naše vlasništvo vrati. Dobro večer, izvolite, uđite. Hvala, dobro večer, kako ste? A kako more, hvala vam vi. Odlično, kao je bolje. Dobreče, dobreče. Dobreče. Robi si, dobro? Jesam. Zdrav živo. Sve žeš. Te si kuća, stari. Bole. I u načinu. Legenda ma jede dobro. Rade, čuo si šta se dešava i u kakvoj smo situaciji? Nešto sam samo načuo, malo ne znam detalje. Sve je stalo. Radnici upadaju u kuće. Prete. Prete životom rade. Mene moje oči da pamduju. Šta se desilo konkretno? Pa šta se desilo, čovječe, sve je stalo, sve je stalo. Ti znaš, vrlo dobro svako znaš šta je radio. Pa stalno slušam te iste priče. Pa nema iste priče, ja vidim, ja ću jednu stvar prosto da ti kažem. Ne, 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 ovo je realnost. Evo, ja sam do nove godine uvozio šlepere i šlepere, sam uvozio kontingente, plazma, televizor, kompjutera, DVD-ova, svega. Ništa toga više nema. Od Božića. Zašto sad nema? Bilo je sad... Tropa, sve. Imaš ti neki izlaz, savet, šta da se radi? Vi znate da sam ja studirao u Rusiji i radio tamo i da sam već nekoliko godina ovde... Pa, zato smo hteli da te čujem. Sarađujem sa biznismenima iz Rusije, svakodnevno. Znate što je rekao predsednik NIS-a? Ne. Pa rekao je... Sada smo otvorili ispostavu u srcu Evrope, ovde u Novom Sadu. I verujte, ja znam Ruse, oni se odatle neće maći, a to je za našo dobro. Da, ali gde smo mi tu? Šta da mi radimo? Pa sad se malo strpite i to će Ma sve... Ma mi treba da iznajmimo atomsko sklonište, ljudi. Da se mi sad sklonimo za prvo vreme. Ta ideja nije loša, ali ja predlažem jednu drugu priču. Znači, da budemo tu negde gde otvoreno, da budemo nekom otvorenom, u otvorenoj priči, da odemo neku livadu ili da se eventualno sa onim našim kamp kućicama što smo nekada koristili za letovanje, da se šteknemo negde po nekim ambasadama, na nekim parkinzima, pored izvršnog veća, recimo. Tu nismo sigurni. Što mislim, nismo sigurni? Ma tamo posla kad bi oni primali svake takve da se sklone i da demonstriraju tamo, ni slučajno. Mi sad moramo nekako improvizovati, ali moramo težiti ka organizaciji. Kako? Kako? Iz haosa ka nečemu normalnom. Tako što ćemo sarađivati sa Rusima, oni su specijalisti za te stvari. Kako su oni rešili? Gde su oni pobegli? Pa, zaustavili su nepotizam, protokratiju i to sve što nas sad usputava. Zbog toje stvari, mi ćemo glođati uskoro asfalt i kamenje. Nema šta, znači... Pa ja sam živeo u Moskvi u vreme Jeljcina. I? Šta je? Ne, ne, znam. Pa ništa. Totalno sranje, totalni haos. Ljudi su izlazili na ulice, prodavali ko šta ima iz kuće. Šta da mi rade da prodamo? Šta mi da prodamo? Kako su to prevozišli? Kompenzovali su. Pa tako, oni, znate, imaju stručnjake i u cirkusima za cirkus. Pa su onda preneli ta iskustva i u realan život. Režiseri cirkusi koji su završili cirkuske akademije, dobili su rukovodeće mesta u državi. I kako su znali da organizuju cirkus? Haos. Da izorganizuju u nešto cirkus. Dobro. Ovo je gore od cirkusa. U neku harmoniju. Razumete? Znači, mi treba da otvorimo ovde jednu cirkusku akademiju. Ja ostajem ovde.
i moja Tamara. Branit ću se oružjem, svim mogućim sredstvima. Neću dozvoliti da mi ovu kuću oduzmu. Niti bilo koje drugo i moje imanje. Ja samo da se ubacim, gospodu, da vam kažem, ja ipak neću ostati ovdje. Znaš kako je, mama je bolesna, stalno me zove, dođem pa, kod nje. Dobro, dobro. Kod brata u Beč posle, mnogo će to vremena proći i mislim da je tako najpametnije, a neka, kako vi odlučite vaša volja. Neka bude tako. Ja ću tako da uradim. Ali ja ostajem. Pa ti nećeš proći ni javli, već će te kidnapovati. Beč, pa vidjet ćemo šta će mama biti. Je. Mogu biti samo da si malo pametniji. Ali u redu. Ja ostajem ovdje i čuvam. Mi idemo na autoput. Naše žene će uz policiju. Mi idemo, a on mi brani sam. Kuću. Policajci budu pored nas. Oni će nas obezbeđivati. Kako ćeš čuvati kuću? Hvala. Kako? Kako? Od hiljade ljudi. Hiljade marne. Ja ću se stvarno naoružati i braniti sve ono što sam stekao. Neću dozvoliti da braniti? Bilo koja rulja ili bilo koji organizovani ili neorganizovani radnici bilo šta mi oduzmu. Ljudi, evo. Za početak... To je jedini. Imate problema, snađite se. Jedini način. Ovih dana, a ja ću da urgiram kod Rusa da se to sredi. Na vama sve da budete smireni, a ostalo je moja briga. Znači, vi sad nikakvu odgovornost ne morate da imate. Mi smo već što smireni. Se tiče vas sami. Mi smo smireni, mi smo vi ste sada, računajte, odpisava. Već u tuđim rukama. Mi smo sigurni smireni, rukama. Samo ne želimo da budemo mrtvi ladni. Da. Rade. I sad najbolje što možete da Rade. Učinite je da... Ako mi zatreba viza za Tamaru, za jer ti to možeš da rečeš preko tvojih ruskih da, prijatelja. Da, konječno. Ajde. Za zdravlje. Za vaše zdravlje. Živjele. Na zdravlje. Na zdravlje. Molim vas da pozdravimo službu obezbeđenja, policiju i žandarmeriju koja se brinula o našoj bezbednosti. Hajmo jedan aplauz! Hvala im lepo! Šta si mi razopili šatore ovdje? Pa ovo mesto, pošto je predsjednik ova palata tu, lepšeg mesta od tog nema. Lepšeg mesta od tog nema. Treba provaliti u tu palatu i... Onda će reći babo da smo protiv države. Onda će reći da smo protiv države i protiv poretka. Ja stvarno ne znam, evo, kombinat Elan u Srbobranu, on je propao, radnici su ostali na ulici. Prodali su objekte, prodaju i zemlju. Robne kuće su date u bagatelu. Jedna od robnih kuća koja se nalazi na Terazijama, a za koju postoji stari vlasnik, vredi 60 miliona evra. To je šestina od onoga za čega su otišli silni objekti robnih kuća. Robne kuće su prodate za 360 miliona evra, a 60 miliona samo jedna robna kuća vredi. A 43 robne kuće ima plus distributivni centar. Ti znaš, ti si Vojvođan. Šta znači 27 hektara zemlje? Većih lopova nikad nije bilo. Nikad. Kralo se i u Titovo vreme, krali su i Slobini. Ali su ovo Slobini učenici koji su dokrajčili državu. Mi smo pismeni od njih, iako imaju kompjutere. Jer mi smo bili kompjuteri dok smo obrađivali i radili ovo zgradi. Došli su na gotovo bez dana radnog staža. Postali su prebogati ljudi, čak i peru novac ovim našim, s ovom našom izgradnjom. Nisu podelili, razdelili društveno od državnog, nego su ovo društveno koje smo mi legalizovali kao u tom sistemu kolektivne izgradnje, trebali da dozvole da radnici i opcionari rešavaju o svojoj izgradnji, o svom kapitalu. To nisu dozvolili, nego su u parlamentu maltene izglasali sve zakone koje njima odgovara. Ljudi danas tajkuni koriste to, peru novac, sve se to radi legalno i po zakonu. A sad mi ovde šta predstavljamo, svi se pitamo. Jel ovde 5 mjeseci na minus 20, ljudi su nam pomrli, verujte mi, to je dokazano, porazboljevali smo. Još niko nije došao da pita, jel su ovo životinje ili ljudi i šta tražimo?
Na šta, meni to sve izgleda potpuno promašeno. Mi smo ušli u akciju sa ljudima koji su 87. prestali da budu radnici. Oni od 87. su deo tela antibirokratske revolucije. Oni više nikad, oni se ne sećaju da su bili radnici. Ti stalno insistiraš na tome, radnici, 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 oni su potpuno van toga. Oni su učestvovali zadnjih 15 godina u ratovima, u pljačkama, u ubijanju masovnom. Ali zašto su učestvovali? Jesu, mislim, dakle, jednostavno ne možeš svu odgovornost svaliti na ljude koji su bedni, koji žive sa svojim porodicima i tako dalje. Oni su od strane ljudi koji su na vlasti, naterani na sve to, ubeđeni u sve to. Jednostavno, svest je stvar koja se lako menja. Ne možeš sad optuživati nekoga zato što je držao neke stavove. Niko, nisu svi oni bili na ratištima, nisu svi ovi ljudi učestvovali. Što se nisu borili za svoje pozicije radnika u fabrikama kada su za to imali šansu 87. Jednostavno, dakle, zašto su prešli u telo? Ostvarena je hegemonija nacionalističke ideologije i tu oni nisu ništa mogli, oni su samo to dalje reprodukovali. Nisu oni bili ti koji su bili u stanju da se proti toga bore. Nije postojala neka organizacija koja bi ukazala na to jasno i povela neku vrstu borbe proti toga. Slušaj, čoveče, pa oni su aktivno participirali u sve državne projekte od početka 90. godina. Bili su deo apartheida na Kosovu. Kao i čitava populacija od početka istorije. Dakle, ne možeš držati ljude odgovore na taj način i sprečavati da njihov dalji razvoj. Ljudi se menjaju kroz vreme. Pa šta? Držali su nekada nacionalističke pozicije, nekada su bili deo antibirokratske revolucije. Pa šta? Danas, sutra mogu budu deo istinske revolucije. Pa kako... znači opet manipulisano s njima. Ne, nije stvar manipulacija, nego ukazivanje na ono što su realni interesi ljudi. Pinto, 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 con el pinto recibiendo, que yo me voy al frente para las líneas de fuego, que yo me voy al frente para las líneas de fuego. Anda, jaleo, jaleo, suelta una ametralladora y ya empieza el tiroteo, y ya empieza el tiroteo. Beograda, uzmeći mu lice kape, došli te vide šta radimo ovde. Ljudi iz Beograda, evo. Ćao. Šta ste vi radnici, niste vidjeli? Mi smo radnici, radimo nekim drugim preduzećima, ne u kolektivu ovog tipa, ali smo iz jednog časopisa iz Beograda. Bavimo se ovakvim situacijama, analiziramo, pokušavamo ljudima, kažemo šta se dešava, da prikažemo celu situaciju, pa smo čuli da se ovde, stvari da su se zakuvale malo, pa da vidimo šta i kako. Znate sve. Mi smo od njih doneli, evo ovde, kasu, doneli smo stvari, one što smo pronašli u kući. Ali evo, do sad nismo još otvorili ovde, ne znam ni šta se dešava, ni kako ste imali, nije nam... Ste vi uopšte sa tim čovekom pričali šta se dešava sa njim? Pa ne, može s njima pričati kad on dovede batinaše i hoće da puca na nas i... Mi smo saznali kako to da samo priča. Da ovaj... Ja nešto pitam. Vi ste sad ušli na ove vrate, znate, mi smo ti došli iz Beograda. Odakle mi znamo da vi niste njegovi ljudi? A nismo, evo, mi smo, izlazi časopis, možete ga naći na... Ali to nije dovoljno, u krajem slučaju, najbolje da svoje kolege druge koje rade u drugim fabrikama, mi smo u različitim fabrikama, u Bigzu, u ovom... U Želvozu i tako dalje, radili sa različitim ljudima, tako da može imate iskustva, može najbolje da se priča sa ostalim... Bilo je i o nama u novinama. I on vas poslao ovamo da... Taman posla, mi iz Beograda došli i vidjeli u novinama da ovde radnici okupirali fabriku, došli. Evo, on je poznata stvar. Da ponudimo pomoć. Ako ste vi u stanju da dovedete njih ovde kod nas, onda svaka čast. Mi 100% verujemo u vas i mi smo onda zajedno sa vama. Da mi jednom za svakda rešimo sa njima. Ne može ga pronaći kad sam čuli da se njih par skupilo i idu po putevima sa strane gde kampuju negde. To je mi kao... Da, kao, verovatno su tamo sigurni. Imamo mi sredstvi za to. Znači, držite ovaj prostor da ne ulete ovde dok mi tražimo njih. Ovde ne mogu doći. Jel ne mogu? Probali su par puta. Samo ljudi. Mi idemo do kraja. To je to. Vodite računa zato što ko zna kako obezbeđenje ima. Ništa. E tako. Viđamo se onda ovde sa njima. Vi ih dovedete i 100% smo onda sigurni. Vi znate i možete. Ako to bude tako, imamo celu stvar. Znamo, vidimo se. Rešen problem. To je to. Viđamo se. Hvala vam lepo što ste bili. Sve najbolje. Živeli. Ajde, u zdravlje. Sve najlepše. U zdravlje. Dogovoren. Živeli. To je to. Vidimo se. Pozdrav. Pozdrav. Bravo. Ajde. Nećete razočarati. Mateja, dođi. Ovo je tvoje mnogo ozbiljnije. Dobro, vas je troje. Vas je troje, a moglo se biti i šestoro. Da. Da je živa krenuo s nama. I Tamara, mogli smo svi ovde. Živa će imati ozbiljnih problema.
Bila je najbo ko žuti. Če dođe sa ljudima svojim, nekada nas neko čuva. Ja, nemoj daleko. Dođe da vidiš. Da ćemo svi grafiti. Stavit ćemo ovo cveće. Šta je? Tu da nam miriši. Može? Može vidjeti, vidjeti sklod od gore. Pa da. Da? To je protiv. To je protiv gradna. Mora ovako da ide. Zabodi u zemlju to. Dobro. Ćemo. Tako. Sad ovu drugu stranu isto tako. I evo nama kućice. Vidi, naše, mnogo manji od vašeg. Ste vi stati tu? Kako nećemo stati? Ubi Matea, nemoj. Robi da se znala. Ubi Mateo, ubi Matea. Praksa je ono što stvara svest i mi moramo da ostvarimo praksu da bi ostvarili svest koju želimo. Pa da, ali nemaš radnika van fabrike, čoveče, van proizvodnog procesa. Mi smo i došli do fabrike, mi smo došli do okupirane fabrike. Pa čoveče, ja shvataš dok je to došlo. Okupirane fabrike, pa ti ljudi zašto se bore, za svoju dividendu se bore. Oni hoće da postanu deo vlastičih struktura, ne zanima njih pozicija radnika. Dakle, oni grešiš. Svakako ne nemaju... Oni žale samo što nisu tajkuni. Ne. Ne, to je njihova fantazija. Ne, ali čak i da žale, to je posljedica toga što postoji određena ideološka hegemonija koja ih predstavlja i uči ih da treba tako da se ponašaju. Mi moramo se borimo protiv toga na svakom koraku, a ne da izbegavamo tako što ćemo da se nalazimo u svojim kulama od slonovača i da analiziramo. Potpuno, tvoj ćala je pošteniji od tebe, čoveče. Tebi je žao sada zbog kinte koje smo potrošili na kola. Sram te sve, bio. Ne, ali ja sam on je pošteno rekao, evo vam kinta, pa trošite kako hoćete. Pa sam vam rekao to. Pa ne, nisi rekao, evo sad ovdje, šta je ovo, šta znači? Pa šta je ovo? Procenjujemo rezultate te akcije. Ti si mi rekao da imate kao most. Jeste, ja sam rekao. Ovo je moj otac o kome razgovaram. A to je gospodin. Jeste. Vi ste drugo. Mi smo drugo. Da, otkud vi gospodin? I drugarica. Recite, šta vi zapravo želite? Baš diskutujemo o vašoj ponudi. Ja nemam nikakav interes u vašem časopisu. Ja imam interes da podržim bilo koji projekat svoga sina u kojeg verujem. I za koga također verujem da je pošten čovjek. Šta će on s tim dalje da radi? Vi ne morate meni da kažete šta vi imate nameru da učinite s tim novcem. Bilo bi lepo da mi kažete, ali ne morate. Ali mi samo recite da i taj novac će biti prenet mom sinu, a vi dalje gledajte šta će. Gospodine, odličan vam je lapsus koji ste napravili. Spomenuli ste uništenje. Politika... revolucionarna naša je politika destrukcije. Dakle, mi želimo apsolutno da uništimo staro, pa čak i 72. 71. onu politiku koja je izjednačavala komunizam sa nacizmom. Kao radoznao čovek, ja bih voleo da vas razumem, ali mi to uopšte nije neophodno za ovo što radim. Dobar dan. Izvinjavamo se. Mi smo iz gradske čistoće. Ležite tu na smeću, pa ako možete samo da se pomerite negde, pa... Moramo da očistimo. Da očistimo. Nijemo nego smeće. Pa... izleta, tako? Pa malo da smo s decom došli. Evo, imate tu malo, možete dobar, još da, malo. Da. Dešte ga, ljudi, idemo! Ostavi me!
Pusti me, bre! Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Jel znate da je zabranjeno paljenje vatre u prirodi? Ja ću, nisam znao. Pa trebalo bi da je ugasite. Sad, ajde, sad, već sam ispekao, tu su bi žena i dete i prijatelji, pa roštiljamo, pa hoćete da pojedemo? Zajedno ovo, barem. Oni ovako neće da jedu, otišće se do peru, višće i trešnje. Dobro, ali morate da ugasite vatru, pravila su. Eto, samo ovo da pojedemo, da li bi želili da sad da podelimo to i da ugasimo vatru? A ne znam da li smemo baš. Da, mi svakako ne smemo. Pa ja mislim da bi trebali, evo, vidite. Evo, na dužnosti vama... smo, znate, pa ne baš bilo. Evo, sad ću ja vama dati, pa da vi postoji da mi svi zajedno jedemo. Evo, vidite, ovdje su tanjiri. Imamo sve, mi smo tu. Evo, pa vi ste... Da... Držte ga, bre! Nemoj da se otimaš, debeli! Kiša ha? Pada, sprema se oluja. Nije valjda. Da. To su li naši muškarci? Brzo će onaj doći, znaš. Ne smiju ni kući da idu, a nemaju ni puno para. Da. Šta ko je zapalio na pivo, našo Leona i piju pivo? Sigurno. Sigurno su negde otišli na pivo. Poznam ja Leona. Nego, ja, tebi neće smetati da ja ostanem ovde s vama, da ne budem tamo sama? A? Naravno da ne. Slobodno. Slobodno. Evo imamo i ćebe. Jedno ćebe i ovu jednu prostirku. Nije problem. O, vi ste tu. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Hvala, dobro. Ćao. Dobro. Znali smo i za bolje dan. Da. Što radite same? Čekamo muževe naše. Pa gde su? Kode su zemlje propali. Pa jer ste ih tražili. Pa gde je po ovom vremenu da ih tražim? Da. Pa, ću to ja da ih potražim. Ne morate, brzo će oni doći. Da. Hoći. Ovo, kažete drgička. Što? Pa dobili su posle, jedan i drugi, pa, u ruskoj firmi. I vi ste dobili smešta. To sigurno. Da, znate gde? Ne. U Narviku, u Kikindi ćete biti smešteni. Uh-huh. To je jedan ekstra hotel sa 5 zvezdica. Ali znate da nismo financijski baš najbolje trenutno? Nismo, da, ne stojimo baš najbolje. I da su radnici iz našeg preduzeća podivljali. Znači, podivljali. I ne znam da li bih imali mi to dovoljno para da to sve isplatimo. To se ne brinite, to je vama sve gratis. Tako da to nemate nikakve probleme s tim. Gratis? Naravno, pa šta vi mislite. To je samo jedan deo beneficija koji ćete imati. Ruski kapital, ruske investicije. Sad, to kad je krenulo, to sad nema kraja. To ide geometrijskom progresiju. Para ide na paru. Na paru. Daj Bože. Para vrti gde burgija neće. Daj Bože. Šta je ovo? Ja se izvinjam. Šta je to? Izađi napolje. Što? Ko je to? Polako. Šta je to? Eto, dobro je. Da. Ej, to ste pravo. A, bogati ste. Pitao, vidi se. Miran! Pa ja ga poznajem! Planirat sam počeo!
Kod tebe sam počeo, čoveče. Pa vodi te ih na stolicu. Ajde, šta? Ajde bre. Kod njega sam počeo. Bre. Ajde, šta se otimaš? Vidiš koliko sveta ovdje ima. Sedi. Ti. Tu. Ti. Kako te nije sramota? Kako te nije sramota, čoveče? Prodao si naše... Kako ti nije sramota, čoveče? Prodao si naše alate. Kako te to nije sramota? Gde su naše drobilice? Gde su naše punilice? Gde su naši volfovi, to jest vukovi? Sine, da ti ja nešto kažem. Da smo mi tu fabriku kupili da bi... Šta da bi? Radili posao koji je već rađen. Od čega? Od koji para? Od koji para? Ajde, dokaži. Dokaži od koji para. Koje sam imao. Otkud ti pare, lopove? Ti si imao. Odakle? Odakle? Crnola, belu, tepkeru, odakle? Pa to možeš sam proveriti, ja sam od države kupio to. Od države? Ljudi, osjeti nas tamo i... Alo, Miro, od države! Alo, Mirica! Od države si da. Kupio? Ma lopužo, jedna bre, kako vidi. Ti nije sramota? Ja bi tebi nešto objasnio ako hoćeš da me saslušaš. Kako ne? Sad li hoćemo da ga saslušam? Bravo, ajde! Ajde, da čujem! Ajde, vidi. Ajde, vidi. Izvolite. Vi dobro znate, svi koji ste radili u toj fabrici, da smo mi izvozili na more paštetu, salamu. Danas više nema turizma. Nema. A je znate dobro da smo za sindikate radili. Koje sindikate? 10.000 obroka ste svaki dan spremali i slali. Ma kako vas nije sramota, bre? A je znate da smo ostali samo na prodavnicama brze hrane. Prodavnice? Prodajemo čevapčiće, pljeskavice. Jeli, ma vas treba u zatvor poslati. Vi ste lopovi. Lopuže. Ma lopuže one neviđene. Vidite, ljudi, secite me, pecite me onda i pripremite još jedan paprikaš od mene, ako vidite. Tako mislite. Tebe treba... I treba. I tebe ćemo, da šta ne? Tebe treba uništiti, kao i ovog tvoj prijatelja. A ti? Šta ti? Upasan je ovo. Čekaj se nego ovdje da veli. Pa ko ste vi, ja vas ne poznajem uopšte, ko ste vi? Putite mi na kvast, miram se. Pa ti ovdje? Pa znam ja tebe. Odakle ti me ne znam? Znam ja tebe, ti si iz grada, voziš ona besna. Besna ona kola voziš. Kao ja, ovo je moje. Koga ti izigravaš, čoveče? Besna kola, bre. Koga ti izigravaš? Zaradio sam pošteno. Šta si, bre, zaradio? Pusti mi, ja nema veze s vama, sa mesom. Kako veze? Ti nemaš veze. Ja sam podao računare i kompjuter, šta me ne briga za meso vaše. Bole me kurac. Ma jebote kompjuter! Ma nemam ja šta da gledam u njega, alo! Možemo da se vraćamo u pravi istoriju. Neću da se vraćam u pravi istoriju. Ljudi, mi idemo po ove ostale, a vi držite ove sad ovde. Ovi idemo da vidimo još nekog da radimo. Mi idemo po ove ostale. Čuvajte, dobro. Miram, pričuti tu. Daj neko da ga drži ovde, neće se ovdje se cima ovde. Ovo je agresivno. Možete mi, molim. Idemo po ostale. Ne se kada da bih slobodite. Čast, momci. Vidimo se uskoro sa ostalim. Hvala vam na ovom dalju, da se doveri. Molim, ovdje razumete, nemojte molim. Prica se ti presuditi, ako bude treba. Razumete, nemojte. Mi možemo pomoći. Mi ja stvarno možemo pomoći, verujte mi. Ali, mislim, koje su vaše kvalifikacije? Mislim, šta vi znate da radite? Šta možete kako da radite? Kako pomožete? I vi niste kvalifikovani kako treba. Mi jesmo. Verujte mi da i vi niste znali da radite. Nije samo krivica naša, nego i vaša. Izvini, ja sam 27 godina za strugom. Visoko kvalifikovani strugar. Metalostrugar, da izvineš. Da, ali za, ja ti garantujem, jesam kvalifikovan za strugom, za stari. Za starim strugom. Jel mogu ja vama jedno pitanje? Ne, on je kvalifikovan. Jel mogu ja jedno pitanje vama da postavim? Kažite. Dobro, sad, i da vi tvrdite tako kako tvrdite, ali šta je urađeno sa tim našim mašinama koje su iznete odavde? Prodate, staro gvožđe, jel drugo nije moglo. A šta je sa ko bi radio više s tim mašinama? Dobro, šta je sa tim parama urađeno? Ako se sve znate. Doprinosi su plaćeni. Doprinosi svaki mesec mora državi. Da. Evo vi mi kažite. Šta vi sad, kako vi mislite da uradimo zajedno nešto da napredujemo? Da pokušamo da obnovimo proizvodnju, da plasiramo robu. Šta da proizvedemo novo što vi mislite pa da krene? Mi smo ovde da radimo, a vi nam predložite šta? I vi sklopite posao, ako nešto već hoćete da pomognete. Ja mogu pomoći, verujte, ja imam plan, imam budžet, imam sve za to. Samo da nam daju kredite, mi se možemo dići, verujte mi. Iz prašine kao Feniks. Kredite ćemo uzeti od ove države. Da. I opet ćemo početi izvozimo, izmislit ćemo nekog novog kupca, koji će moći da nam pomogne
to jest da trguje s nama, da mi možemo da rehabilitujemo ovu našu proizvodnju. Dovešćemo strane ulagače. Evo ga još jedan, ljudi. Ovo je treći. Imamo ga. Imamo još jednu. Stavi ga na stolicu tamo. Ajmo, idi ga tamo. Šuti tu, ne pričaj sa njim. Tišina. Ko je ovo, Pina? Ja, bre. A? Jel ne znate ko je ovaj? Kako ne znate ko je? Ko je taj? Jel ne znate ko je ovaj? Nema razgovora. Ja sam pre svega vaš prijatelj. Kao što sam prijatelj ove gospode. Kako je? Šta si? Ovako naš prijatelj. Kao što sam uvek u životu svima bio prijatelj. Sjem drug, nikomu vrag. Šta kažeš? To je moj moto. Sjem drug, nikomu vrag. Šta je to? Svima drug, nikome neprijatelj. Pa ti voli da te razumijemo, nemoj sad... On radi za Gazprom, on je glavni naftaš ovde. On je ruski agent! To. Jesi ti taj koji kaže? Ja, vojska policija, ja sam tu radi dobra svih nas, i Rusa i Srba. A kako mislite da ostvarite saradnju i sa Rusima i sa drugim strancima? Ako nemate ljude poput mene. A to je strani kapital, ti kako si agent saradnju? Kapitala. Kako saradnju, ovako što ljude ovde ostavljaju bez posla, bez leba? Prošla su ta vremena kad su zapadni stranci kupovali za jedan dolar firme. A sad bi za jednu rublju, dolar ili rublja, sve jedno. Nije tačno. Vi znate da su Rusi najizdašniji kad su u pitanju kupovine firme, vikendice. Nama je sve jedno ko će nas prevariti. Upravo tako. Nama su i naši prevarili. Šta će on tu? Kako, kad su Rusi nekog prevarili, pa Crnogorci prodaju tamo kuće u Crnoj Gori i onda kupe ovde pare za 10 kuća u Srbiji. Tako su izdašni Rusi, vi to znate što nam... Izdašni, to zato što nam volimo. Pretvarate da ne znate, to su opšte poznate stvari. Jer vi želite da ima para u Srbiji ili da nema? Ko da ima pare, to je pitanje. Ljudi su radili breoće svoje pare. Kad ste zadnji put primili platu? O, pitaj Boga kako primili. Godin dana unazad nismo primili platu. E, pa oni će vam isplatiti, Rusi će vam isplatiti. Ma kako to priče, bre, kako priče? Pa to su morske priče, bre, ma ko veruje u te gluposti? Ko su to oni? To su oni ruski magnati što su tamo ruski narod pohapsili. Ej, to su, bre, hvala, bre. Žulja me. Edi Miran, alo, hoćete li dovedete našeg čovjeka što su vam dali adresu? Svaka vama čast i na njima, svi zajedno na gomilu. Banditi oni, Boži, koje ćemo mi sve zajedno... To. Da očistimo. Ne molite, molim vas, ne, šta imaš ti? Šta ne, ne, reci tvoj plan, šta je bilo, bre? Kakav plan? Šta? Idi, šta je vama? Idi li po našom, šta ćemo vezati usta, neće? To, zaveži usta, mi idemo po ovom, osobno, razumeš, ništa se ne dogovore, ne? Sve, brojite, on niko da ne. Kupit će sve te fabrike kao što su u Crnoj Gori. Čije pare, ma čije su pare ruskih tajkuna? Da, čiste pare ruskih tajkuna. Čije su te pare? Čije su pare? Isto. Verujte čoveku, ljudi, verujte. Pusti, bre, tu. Pare su kada ne odkrali. Ja bi isto verovali, ti ću ti. Vidite vi, slobodno, tu sam ja. Vidimo se. To su neke predrasude koje vi imate. To su predrasude. To nije istina. Kad vam ne možeš! Sina! Budi miran kad ti se lijepo kaže. Završena priča! Ti shvataš da mi nemamo više nikakve šanse da ovu stvar prikažemo na drugi način, sem kao jedan kriminalni akt? Pa dobro, pa šta? Normalno, uvek će revolucionarni akti biti predstavljeni kao kriminalni akti u očima buržoazije i u očima buržoazijskih medija. To nije nešto neočekivano. Svaki pokušaj da se ljudi brane će biti prikazana kao kriminalni akt. Jel ti znaš da je 70% ljudi u Francuskoj podržava otimanje šefova koji otpuštaju radnike tokom ove svetske ekonomske krize? Pa jel otime neko? Pa radi se na tome, očigledno. Ljudi se pripremaju, atmosfera je takva u društvu, mi moramo stvoriti takvu atmosferu. Ja ne verujem u to. Ja ne verujem da je otimačina neko ko je odgovoran za otpuštanje ljudi politička akcija. Jednostavno, to ne verujem. Pa ne, ali šta ti očekuješ? Ti očekuješ da politička akcija da se odi da se glasa za nekog od kriminalaca koji će budu u parlamentu. To je ono što je problem. Ne, ne. Stavili su blokadu! Rasturaj! Rasturaj su nama, tamaju! Municije. E, ostaje bez metaka, ljudi, idemo brzo sada! Ne mrdaj! Ne želim ga hvatati! Ne mrdaj! Drži las! Stoj! Ruke dole! Ruke dole! Ko ste vi? Beži ga! Plaćeni teroristi! Beži dole! Hoći i cijeti! Hoći!
Samo malo strpljenja. Sad će sve da krene uzlaznom putanjom, geometrijskom progresijom. Samo malo se strpite. Pa ne može, pa znate onu poslicu za Ruse, oni su uvek u početku spori, a posle ubrzano. Oj, vezimo usta, ej, gotovo je. Ostavi se ti te tvoje priče. Mi od toga nemamo ništa. Može, doveze Ruskinje mnogo. Da sve neženje se ožene u Srbiji. A mi idemo u ženu. I šta će to nama sad? Pa da imamo dece, ljudi. Ljudi ti! Ja to imam crno na belo, mogu da vam pokažem ako me odvežete. Damo mi u auto ostalo. Putin lično je potpisao. Lično je potpisao Putin da će dovesti 70.000 Ruskinja u prvoj turi da pomogne bratskom srpskom narodu. Razumete? Zato što kod nas ima viška muškaraca, kod njih ima viška žena. Tako da deficit pokrivamo. I proizvodnja bi lakša. Suficitom mi pokrivamo naš deficit u ženama, sa suficitom njihovih žena. Da mi ne možemo naše žene da ronimo i decu. Ko će njih roniti? Rade oće da vam pomogne. Vi njega napadate, a on je jedini izlaz odavno. Mi ga poštuju u Rusiji jako, jako ga poštuju. Dobro u Rusiji, možda u Rusiji... A Rusiji hoće da investira u Srbiju, oni žele da ulože ovde. Ljudi... Ali šta je ovde rade uradio? Rade, ima kupca... Zašto nama rade nije omogućio da mi ovde na našim mašinama nešto uradimo? Rade nam dovodi kupca, kome ćemo prodati, više nema ništa, sve je zatvoreno. Gledajte, pogledajte koga smo doveli, a? Hajde dole, sedaj. Da ga stavimo na tron, a? Evo ga na tronu, ljudi. Evo ga na prestolu. Ljudi, stanite. Ja znam da je bilo problema. Ima obaveza mojih prema vama, neisplaćenog plata, duga, to ćemo mi rešiti. Ali mi imamo veće zlo. Znate li ko su ovi što su me kidnapovali? Ma o čemu bre ti pričaš? Jeste vi njih proverili ko su, šta rade, kakvi su im ciljevi? Šta oni hoće? Ljudi, mi se znamo. Došli su sa blindiranim automobilom. Stotine metaka je ispaljeno. Ništa nije vredilo. Srane tablice. Mi su sposobni, oni je krivi su čista posla. Ljudi, oni hoće da nas podele. To je tipična priča njihova. Uvek hoće da nas podele međusobno. Nije tačno. Proverite ko su. A vi ste naši. Kako, ko ste vi sad? Ko ste vi? Drugovi, mi smo pričali o tome. Mi smo iz jednog revolucionarnog časopisa iz Beograda. Eto. Idemo okolo i pokušavamo da povežemo ljude koji se nalaze u ovakvim situacijama. Da se čuti tu! Došli smo, pomognemo ljudima! Čekaj, nemoj ti sad učitkovati. Stani da čujemo mi. Ko ste vi? Ko su ovi? Da, ko su oni? Ja se sad volim! Kakva revolucija, kakve bakrači? Korist. Kakva je korist od te revolucije? Da nam svima bude bolje. Odmah. Da ljudi... Ko vas finansira, kao što vidimo? Ljudi, mi se finansiramo samo od naših članarina. Ovi ovde ljudi su kriminalci, kapitalisti i gazde. Zbog njih živimo ovako kako živimo. Moramo se organizujemo zajedno protiv ovakvih. Pogledajte ih. Svi na jedno mesto. Oni žive od rada drugih ljudi. Kako vi državu hoćete? Kao što vi meni? Društvo, uređenje, kako? Još ima slobodno društvo. Vidite da oni prošli. Ravnopravnih ljudi. Nema to, ne postoji to što oni hoće. To je nasilje. Kako da mi dođemo do tog vašeg društva? Slobodni ljudi, šta da radimo? Ljudi, moramo da se organizujemo, da preuzmemo fabrike, da preuzmemo radna mesta, da se organizuju zborovi radnika koji će odlučivati o svemu što se dešava i u preduzećima i u firmi i u celom društvu. Ne znamo mi da rukovodimo, mi znamo raditi. To je dovoljno da bi znali da rukovodi. Vaši i naši, svi nas prevare. Dosta je nam. Znate šta, ako će ovi da rukovode, onda gde će nas to odnosi? Nećemo mi da rukovodimo, nego će ovi ljudi da rukovodimo. Budite vi ovu našu državu da slučite, šta? Ljudi upravljate se u fabriku. Ljudi će sami da upravljaju, ne trebaš im ti. Treba da rukovodi neko. Ne treba im rušiti našu državu ili čiju državu? Mi hoćemo da... Neko ko je doveo državu već u red. Ma to je već viđeno, nemojte ih slušati. Gde je već viđeno? Mi smo završili s tim periodom.
To je prošlo. Ljudi, vi najbolje znate. Ljudi, vi pogledajte kako živite ljudi, i pogledajte ko odgovara. Možemo da se organizujemo. Ovo vodi anarhiji. Anarhiji. Bezglašni. Potreba nam je oružana revolucija. Pa šta je na kraju ispalo, recimo? Šta je na kraju ispalo? Pa koji je rezultat toga? Pa izdali su vas na kraju. Ovo se skoda. Vidite ko je? Ja vidite ko je ratni? Ja vidite ko je ratni? Jer! Ko je lišio ove ljude ovde slobode? Pa mi. Pa mi smo ovi. Koji vi? Ovi su došli. Oni su došli. Oni su slobodili nas. Oni su slobodili nas. Tiše! Ajde, vaš četvoro, polako krenite s nama u kolo. Ko ste vi? Ko ste vi? Ko ste vi? Slobodite nas! Slobodite nas! One koji su njih sramotili, 20 godina oni su stali na njihovu stranu. Pa pogledaj, pa to je najobičniji rezultat. Pa dobro, da, pazi, dakle, mi smo svakako i kada smo kretali, mi smo kretali sa mogućnošću da će ti ljudi u krajnjem slučaju da se okrenu na drugu stranu. Jednostavno, oni su permanentno od strane medije, od strane javnosti, od strane političkih partija, od strane crkve, države cele, celog aparata ubeđivani da treba da veruju u tranziciju, da treba da budu poniženi, da treba da budu bedni, smeju im se. Normalno je, ljudi su u strahu. Pa šta očekuješ? Mi smo i računali na to da postoji opasnost da će se tako nešto desiti. Ali znamo da je to prvi korak ka stvaranju zaista borbenog pokreta koji će moći da se suprostavi svim tima. Ne, ja mislim da potpuno grešiš. Ja mislim da oni više veruju o tranziciji od tajkuna. Veruju više. Pa normalno da veruju više, zato što su oni receptori celokupne te propagande. Ali baš zato kod njih moramo i da krenemo otpor protiv toga. I moramo da ostvarimo određenu praksu koja će im promeniti svest i pokazati da to nije ispravno. Promena svesti je loša politika. To se uvek pokazalo kao promašaj. Upravo to, ja zato i kažem, ne možemo se boriti samo za svest, nego se moramo boriti pre svega za određenu revolucionarnu praksu koja će između ostalog diktirati i svest. U mene morate imati poverenje. Od sad ćemo zajednički da se dogovaramo i sve stvari ćemo dovesti u red. Ali da ne bude kao što je do sad bilo. Evo ruke. Evo ruke. Evo ruke. Sad se rukuje. Nema drugo, evo, tako se mora. Dok ne vidimo šta će da bude. Da, da se rukuje. Ajde, ajde, da odradimo to. Direktore. Šta? Ne, bolje. Ajde, ajde, daj. Šta? Evo, to je dobrih ideja, ne znam. Vidjet ćemo. Svi celovi vode računaju. Ja, mislim da se mi rukujemo na kraju. Da, što smo govorili. Da, da. Mi smo biti glavni posle. Kako su bili napaljeni, mogli smo završiti u bolnici. Živo, pa kako si ti to organizovao? Ko je? Pa to obezbeđenje da dođe. Pa to nije tvoje obezbeđenje. Ja nikog nisam zvao. Ja sam mislio da si ti zvao. Ma ne, to nisu ovi tvoji mesari i mangleri. Moji mesari, da su oni došli živo, vidi, mene bi prvog zaklali, a i ti bi išao u preradu. Pa ko je onda mogao? Znaš ti? Evo, pazite sad ovamo. Šta ću vam reći i šta ću vam pokazati. Probaj da me zagriješ. I vidiš šta se dešava. Šta je to? Šta je to? E, pa, tako sam ja bio lociran čim sam... Rade, šta ću? ...bio od strane ovih kretena koji su nas zarobili. To su obični diletanti. Čim su oni mene tamo gurkali, grlili, i onda su aktivirali ovde i mi smo bili locirani. Jer ja sam dao signal, GPS je obavestio, evo probaj još jednom, vidiš kako to funkcioniš. A oni čim su dobili znak, locirali su nas i onda su stupili u akciju spašavanja. Pa da, to je ta volšebna akcija spašavanja. Pa te priče o Rusima nisu isprazne priče. To znači ipak ima istine. Pa vidite istine. Konobar! To su amateri bili. Jednu votku! Tako se to radi u kulturnim zemljama. S votkom ćemo mi to da nazdravimo. Živjeli, za vaše zdravlje. Vipijem sićas. Polni stakan.
Na eks? Na eks. O, pa. Ruski. Morate dobro da naučite večer ruski običaj, kako se pije. Dobro na večer. Eks. Dobro večer. Ovako. Ja sam gospodinu radnik. Pa znate ga što? Samo da vam predamo ovo, znate da smo vam uzeli vašu kasu. Dobro. U kasi normalno nema ništa. Našli smo ovo, to su neke vaše intimne stvari. Pa izvolite. Dobro. Nama je daleko važnije nešto drugo da nam date. Pa jeste. To. I mislim da smo korektni što smo vam vratili. To su moje novčanice koje sam ja skupljao, kojima je rok važenja davno prošao. Ha, i vidi fotografije mojih komšija i rođaka. Pa da, sve je to snimljeno dosta davno. Eto, vidiš, to je sve sačuvano. A tebi ću dati ovu novčanicu, koja će za 30 godina vredeti 1000 evra. Upamti. A da li ću ja biti živ za 30 godina, gospodine? Bićeš. Большое спасибо. Надо сказать. Будь задоволен. Па нек нам Бог помогне. Evo, živjeli. Živjeli. Да волим. Živjeli. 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 Sad možemo da zapevamo jednu. Jeste rusku, ne? Ajde. Ajde, rade. Po tvom izboru. Daj, samo kad se ovog oslobodili. Narodno jedno. Ajde, Volga, Volga. Volga. Iza ostrava na strežen, na radost morskoj valni, viplivajut raspisnije, ostro grudi večelni, viplivajut raspisnije. Волга, май родная, Волга, русская река, не видала ты молодца у донского казака. Jesi vidio koliko ljudi bilo na protestu? Ma dok, šta je to? I šta su izvikivali? Uzvikivali su potpuno korektne, u jednom segmentu, slažem se, bilo je i potpuno nekorektnih izjava, ali to je zato što se polako stvari kuvaju. Ne možeš sve dobiti odjednom, što očekuješ da će samo ruska revolucija da izbije ovde? Pa ne može to tako, dakle. Ostalj, mora da se stvari... Ostalj, vi se vi ne razlikujete ništa više. Evo je ova ekipa, bre, sa, iz fabrike iz blokade. Alo, e, ljudi, dođite vamo. A nemamo mi vremena. Ajde vas upoznam sa čovekom. Evo, ti si stalno pitao ko je odgovoran za sve to. Evo ga čovek koji je za sve kriv. Evo, on je tu za celu akciju kriv. Kako je? Ćao. Zdravo. Ovo je Svebor. Čovek koji je glavom i bradom odgovoran za sve. Ono mi je financirao celu stvar. Svebor, drago mi. Ali dobro, ti nisi trebao nas da obavestiš odakle ti lovo, da si malo više... Ma ja ću račestiti s tovo što je odakle lovo. Evo, on može ti objasniti sve odakle lovo, evo sve. Je to problem. Moj otac je živeo 40 godina u Americi. Napravio ovde 70-ih neko sranje, rekao ne može se školuje, ne može ništa više, otišao za Ameriku. Nisam ga ni ja vidio 30 godina do prošlog septembra, kad se srušio ceo Wall Street. I onda mi je rekao... Ima deda... drma i tamo malo. Da, ja mislim da je tad odlučio da se uopšte vrati ovamo. Do tad nije znao ni mene, ni moje dete, ni ništa nije znao meni. When do we want it? Now! Or what do we want? Union! When do
is your plan now? I mean, have you been able to make a plan? What are you thinking about? I haven't been back to my old country for over 20 years, and I guess the moment is ripe to perhaps visit there for a while. Mm-hmm. And they expect me to call back in a month or so. Yes. I don't expect there will be anything for me in a month. Well, you know, if you came back, I'll call back. If it's there, you could step back in. That's not an issue. I'm sure. You'd be. Henry, the question is, though. It's not back in. You are going to stay in that position. They will give me something else. We shall see. So, but you tell me, do you have family there? I have a son. He is in his 30s now, and I'm a grandfather. I have a grandson also. Oh, really? I didn't know that. But he doesn't talk to me. He is a leftist. He thinks I have betrayed such ideas. You're a Wall Street capitalist, yes, huh? Yes. They hate the Wall Street. Yeah. He is probably happy with what's going on here. After the failure of the bailout yesterday afternoon, I can't say that I've been able to think straight. It's too much. Too much uncertainty right now. And right. We are going to see 2-3 more banks going down the sink. Daily basis, I think. Yes. Well, do you know, funny, people, considering the banks, private enterprises, they're pretty happy that they are going down the sink because they think they are greedy. But there are other institutions, you remember Freddie Mac and Fannie Mae. Yes, I remember those twins. Yes. But this is a good time for you then, Stefan, to make a break, a real break. Yeah, I think it might be auspicious at the moment. Good things come out of these kind of catastrophes. Horace Bloomberg, a false mayor and a thief. Stop Bloomberg from allowing torture of children in public school and doing nothing. Znaš da, nije moj običaj da udaram ljudima u kuće, ali sam samo htio ti pokažem, 4 puta sam te zvao, 4 puta si mi spustio. Znam, ali ja nemam tvoje ime upisano na tom broju. Ja nisam došao da se svađam. Dobro. Mislim da ako nemamo mnogo toga čemu treba zajedno da se radujemo, nema verovatno ni mnogo toga od čega bi trebalo da se svađa. Sve majčine smrti, na primjer. Ja nisam ubio tvoju majku, a voleo sam da sam bio bliže da sa tobom podelim to, jer ja sam tvoju majku voleo, što ćeš valjda razumeti. Da. Ja sam mogao da dođem do šala. Ja se bavim time zločinima počinjenim iz ljubavi. To mi je posao sada. Dobro, ja isto na izvestan način imam interesovanje za ljubav sa aspekta zločina. Možda si ti rezultat toga. Slušaj, prvi put sam u životu u situaciji da možda mogu da uradim nešto za tebe i želeo bih da to uradim. A to je? Pa eto, ja ne znam u kojim si ti projektima, ne znam kakve su ti namere i planovi, ali ima nešto para. Ti dolaziš posle 72. ovde i nudiš mi pare sada. Ne baš. Ovo, tačno je prvo da ja dolazim prvi put posle 72. ali ja ti ne nudim neke svoje pare, nego hoću da te prvo obavestim o tome da ti imaš neke pare. Od? Pa mi smo dobili natrag imetak koji nam je svojedobno oduzet, revolucija, ti ćeš to razumeti, čujem da si ti ovako prilično revolucionarna jedna priroda. Da. Ne znam da li u tvoj projekat takođe spadaju te eksproprijacije, eksproprijatora. Da. E pa vidiš, oni su... Pa upravo sam naučio na Slobodnom univerzitetu koji si ti osnovao. Ne sećam se da sam ja ikada zastupao takve stavove, a kad osnuješ nešto gde ljudi govore slobodno, onda ne kontrolišeš to šta ljudi govore. A na šta sam tu naučio o toj imovini? Naučio sam, Marks kaže, sasvim lepo kaže, posljednjem kapitalistu koji ćemo obesiti bit će onaj koji nam je prodao konopac. Jeste, i od creva, to je ekspropriacija. I od creva posljednjeg sveštenika to će biti Lenin, i proprietela Vol, da, to će biti Trudeau. Da, upravo tako. Pa dobro, ja ti nudim i metak svoga prada. Ja pretpostavljam da je to Vanja. Da. Vanja, ja sam tvoj deda. Drago. Zovem se Stefan i ja sam Sveboru ono što je sve za tebi, razumeš? Da, pa,
Slušaj, da sam znao da ću te videti, ja bih ti svakako ti nešto doneo, međutim, bit će ovaj molim te. Dobro, ja. Sad smo razgovarali o novcu, molim te. Pa nismo mi urađenici ovde, da molim te. Ne možeš tako. Dobro. Čekaj, ja ne mogu da rešavam problem svoj sa prljavim novcem tvoga oca, koji on zaradio u prljavom Prvom svetskom ratu kao ratni liferant. Ako tvoj projekat iz 21. veka treba da bude finansiran nečim, reci ti meni koji je novac čist. Ako dobiješ stipendiju nečim... Za ove sigurno znam da je prljav. A za one iz ministarstva što je poreskih obveznika novac i ratnih profitera iz poslednjeg rata, to ti nije problem. Pa, to su tvoji prijatelji, ja s njima nemam nikakog... Da. Ja živim u Americi, a ne u Balkanskim ratovima. Pa ne, ti si vrlo prisutan ovde. Jeli, kao da. Uspomena, ja? Ne, ti si noćna mora ovde, za mene. Nisam verovao stvarno. Ovde skoro nešto nije obrađivano, je li tako? Nije. Malo je zarasto. Ali je to kvalitetna zemlja, vidite. Meka. Nema kamena. Nije kao u Crnoj Gori. Bez obzira što to nemoguće povuče me da sam tu nešto napravim. Ovo da ti sa svojim praunukom vidiš kako ta stvar stoji. Okej, znači 60 može. Može, znači... Pa ne kupuju ga siguran sam, da, za 60, znači će se lako, ali ja vam lično ne bih to preporučio. Nija. Znači 60.000 na brzinu, sve što je brzo, to je kusu, tako da... Ako se proda za 60.000 evra, naći ćemo kupca, ali... Prodao sam. Prodao sam zemlju. I uložio u ovu političku akciju. Mi smo mislili da pomažemo vama, a na kraju se ispostavilo nešto drugo. Pa čekaj, je li ta lova čista? Pa čista, nije čoveče, čista nema. Čista lova, vraća se očigledno tamo očigledno odakle je uzeta. Samo iz vojvođanske zemlje uzeta. Eto, to je odakle, prodao sam tu zemlju i uložio u ovo. Ti nema ništa. Mi auto, sve stvari, celu otmicu, sve što smo radili smo odatle finansirali. Jasno je meni da smo mi trebali to duže, ali nije bilo prilike. Znaš kako je bilo, na 5 minuta smo se videli. Mora se raditi pa, sve ozbiljnije, ne možemo mi tako je. Slažem se. Evo ti. Ne, slažem se, ali bila je takva situacija, vi ste držali onu fabriku i to, bit će prilike. Ajde, evo da znate šta je, da bude sve čisto, da nije neka služba, da nije nešto, evo, sve je čisto. Nije, pa to je od zemlje, nema veze. To je to. To je to. Dogovoreno. Važno. Pitaš ti, možemo li mi? Odakud nam snage? Vidiš kakvi smo, osušeni svi ko grane. Evo, snaga je ovde. Šta je, u čemu? Verovatno ste čuli
da je danas kod nas u poseti potpredsednik Sjedinjenih Američkih Država. Pa šta će nam on onda pomoći? To može da bude spasodan za sve nas. Pa šta od njega može dobiti u pičku materi? Nije on ovde tek tako. Donosi nam kredite i nove poslove. Da mon ti posle mi imamo nove, kad novaca nemam. Biće novaca. Ponovo ćemo početi da hranimo američku vojsku. Sa svinjetinom i šunkom. Tu će biti posla i za naše fabrike. Nema potrebe više da se u Nemačku šalje. Sada su tu blizu. Na Kosovu, u Bosni. Pa da, pa će oni još većma uzimati. Mi preuzeti da radimo. Da, da. Malo su do sada odnosili, sad će da još većma. A mi, šta će mi jesti? Još su i bliže. Evo ga, ja sam se pobrinuo za vas američke hamburgere. Američke hamburgere. Naravno, uzmite brice i podelite svakom po pola. Šta sitni iš čoveče, i ovako su sitni, daj i ono tamo pa podijeli. Napole sami, i tvoje moj dol, pa sitno, pa vidno čega li. Daj, Boki. Ovo, jao, sačuvaj me, Bože, kad bi s ovim morali čitav dan tovarit plamu iz tovora. To je više od svoje. I još kaže, ovo je stiže, pa sad i njega treba braniti. Ko da dolaze? Tu je predsednik Biden. Ugovori se već sklapaju. Vidjet ćete vi da će vam biti puno bolje kad počnete da radite. Samo to sve kad pojedete. To je sve predviđeno, izračunato, tačno koliko treba kalorija. Došao nam je gazda i sad bit će neki novac, bio je Biden. Evo njega ćemo se da ograbati. Čuješ što kaže? Da čujem, eto. Pa i od njega slušam već ova tri mjeseca, pa eto vidiš. Ali, smo se ogrebali. Ali nije bio Biden. Sad kad je došao Biden, sad će... Sad će biti čudo, da. Nov moment. Pa će vam biti bolje. Za gazdu, ali za radnike teško. Pojedine ulice su bile kompletno zatvorene, a sve zbog posete na najvišem nivou dolaska potpredsjednika Sjedinjenih Američkih Država, Josefa Bidena. Tokom dana se desio samo jedan manji incident kada je pripadnik anarkosindikalističke inicijative zapalio američku zastavu. On je međutim odmah priveden sudiji za prekršaje koji je izrekao kaznu zatvora od 10 dana. Amerika je prema njegovim rečima vodeći investitor u Srbiji, a sve više velikih američkih kompanija želi direktno ulaganje u Srbiju. Izašao, brate. Ti kapiraš ovo posle 3 dana trebali, samo? Trebali su 10 dana da te drže. Šta se dešava, je li krenuo protest? Šta je? Sad je krenuo protest, javili su mi telefonom da su Maju već uhapsili na protest, tako da bi bilo ajde dobro... Ajde da krećemo što odmah, pre da, što idu autobusi ovde redovno, to su mi rekli da ima stanica. Ovo, pa sad sam došao. Oh,
Dakle, drugari, časopis, kad nam je deadline? Za 15 dana. 15 dana, šta imamo od stvari? Pa, imamo, recimo, 2/3 tekstova, ali mislim da opet nije dovoljno. Znate kako, druže, upravo mi javljaju iz Turske, se na taksiju nešto desilo, policija počela pucanje njih, čoveče, totalno ludilo, sada mora nešto se napiše u vezi toga, ja samo da odem da skočim nakon sastanka do kuće, da vidim u čemu je stvar, da jedan... Ono je nešto preliminarno napišem, znači. Jel ti možeš da dobiješ dovoljno podataka da to bude neki kvalitetni izveštaj u smislu? Mogu dve strane u Istanbulu da ispadnu. Mogu da ispadnu, to sam siguran, samo će mi trebati malo pomoći, znate, da, okay, to ne može samo jedan čovjek da završi za... Dobro, sa slikama to može dobro, jer... Ja, drug može iz Hrvatske, to smo pričali, mislim, u ovim redovnim događajima. Kako ne, da. Da odraziš neku izveštaj, mislim, u krajem slučaju šta se planiraju za dalje. Izveštaj i šta planiramo za jesen, jel? To. Planiramo krenuti na ražnju. Odlično, celo i... Ministra i... To. Palimo ministarstvo obrazovanja. Ne, odlično, to je masovan pokret i svakako je tematika koja je vezana za ono što mi radimo i ovde. To je već planirano da dobije jedan onako dosta ozbiljna celina da bude. Tako da mislim da je to dobro. Gledaj, napisao sam i ja jedan izveštaj o tome kako su raskinute privatizacije u 22 poljoprivredna preduzeća. Pa to je onako jedna zanimljiva stvar ovim tajkunima što su pokupovali sve ove kombinate. Daj pročitaj barem prvih pa da, stvari. Ja slažem. Gledaj. Znači, ovde se radi, da ne čitam sad celo, ima na jednoj strani, a ima još teksta tu. Znači, radi se o tipu koji je držao 30.000 hektara u Vojvodini. Sad ću ti kažem. To je ovaj Mile Jerković koji je ušio čak i Đorđija Nicovića, Milorada Miškovića i Miodraga Kostića u količini zemlje koju je kupio. Znači, hvalio se kako je 30.000 hektara imao, pa je u međuvremenu zapustio sve to sve propalo i, znaš šta, u ovoj krizi je to veliki problem, pitanje da će biti hrane uopšte kada su te gulikože pokupovale sve, a onda videle da ne mogu da održe proizvodnju. Svakako treba da se angažujemo, da vidimo šta je to. Ćao, druže, kako? E, ovo su naši drugari, ove znate, a ovo su nam drugari... Ovo su naši drugari s kojima smo se upoznali tamo u Srbobranu kad mi imamo... Ej, jeste živi, bre, ljudi. Bravo, zdravo, kakvi ste? Dobro. Ti njima prenao? Čovječe, vidim da si ti pravi, evo te, kad si upali onu zastavu. Jeste videli to sa zastavom, a? Si vidio to? Mislim da si ti neki mufljuz u pičku. Ljudi moji, pa ne bi mi dolazili kod vas, razumeš, jeste vi videli šta je bilo... Da, prvo smo bili malo skeptični, ali kasnije smo se zaista uverili kad smo videli na televiziji. Ne možete da verujete koja je to ludica bila, mislim, potpuno neverovatno. A šta se dešava sad tamo kod vas? Kakva je situacija? Treba da se organizuje. Sve ono što je nama, što smo mi uzeli i što je nama obećano da možemo da odnesemo, sad treba da vratimo nazad. Šta, one cigle i ono što si krenuo da gazi? Apsolutno sve. Pa ne, ali... Tera nas u 6 do 9 sati da radimo u blato, kiša pada u... Na njima vam, nema da se snačim poslu. E, ali tačno ono što smo pričali, razumeš da će se dešavati, nevjerovatno. Da, da. Pa dajte ljudi da ćete... Ja sam počeo da pravim onu straćeru, morao sam da srušim sve. Šta uzeše nazad sve? A čekaj, a šta, pa kakve su raspoloženje među ljudima, ljudi hoće se bune da nešto radimo. Znaš šta, tamo svi čekaju. Pa ajde bre da vidimo, znate šta, možemo da sedemo, da se dogovorimo, da vidimo koji su potencijali, šta imate od situacije, ko je spreman da uradi nešto, da porazgovaramo i da vidimo da se krene u nešto. Zato smo i došli po vas, ako možete, mi smo tu. Bilo bi lepo da vi dođete tamo kod nas. A kako ste došli? Kolima smo mi tu, ako vama nije problem, mi smo tu za 45 minuta. Koliko, 45 minuta? A, da. Ajde, mi idemo, znači, tamo da vidimo, sad ste mislili odmah da krećemo, a? Jel to ide? Ajde, ajde, odlično, ne, može. Drugari, ništa, mi se viđamo, onda čujemo se, mi ćemo da odemo, to je onda sat i po dva najdalje, pa se vraćamo nazad. Ajmo onda, jeste gdje se parkiraš? Ajde, onda idemo. Pozdrav svima. Thank you.
Zdravo, momak. Zdravo. Kako ide ranje? Super. Koja ti je dubina? 27 cm. Je li bilo nekih problema? Nije. Nije. Reci mi, ti ovo možeš završiti večeras? Pa, otprilike do polnoći biti to. To odlično, odlično. Vidi, ti sad počin dalje to da oreš. Dobro. Vodi računa o mašini, vodi računa o ljudima. Kad završiš, ti ćeš jednostavno meni javiti o tome. Jel možeš to da izdržiš? Evo nam prijatelja! Šta je ovo ovde? Otkud vam pravo da dođete na moje imanje ovde? Stanjajte se odavde i ovu skalameriju sve da ne vidimo ovde. Gde ste ljudi? Obradovali ljudi. Vama su fabriku upropastili i sad vas teraju da radite ovde na zemlji koja je navodno njegova, a u stvari ko zna čija je... Kojim je Paramount to kupio, otkud njemu pare da kupi ovoliku zemlju, šta je to? Šta je oni, otkud mu za mehanizaciju, otkud mu pare? Zato što je pokrao od nekog drugog? Ne, od nas! Ne od nekog drugog, nego od ljudi ovde, pa to je... Naš je predlog, ako vi imate kapaciteta za to, da ovu zemlju ovde organizujemo kao neku zadrugu ili tako nešto. Neki kolektivni... Ako... Da preuzmemo ovo od ovoga. Ako ima među vama interesovanja da pravite zadrugu. Ako nema, pa ako je to, ima, ako je to tako, rješenje, da, onda daj da dajte da pravimo zadrugu i da njega oteramo u pičku materinu. Rade. Rade, slušaj me. Jel me čuješ? Ajde, ovde imam problema na... Da, na imanju sam na njivi. Dođi odmah. Pa pojavili su se opet ovde. Što pre, ajde, pali auto i dolazi. Moramo da ih se... Retosi, tako je. Likvidirat ćemo i bilo kako. Ajde, dolazi. Ljudi, ova zemlja je kombinatska zemlja koju je on privatizovao, a sad možete da vratite onako kako je bila i da bude vaša i da osjećate da je taj dinar vaš, a ne da toliko profita ide u njegove šake. Mi možemo pomogne da se povežemo, ima ljudi svuda po celoj zemlji koji su u ovakvoj situaciji. Prvo se moramo skupiti svi jednomišljenici. Pa idemo prvo na Beograd da se tamo reši. Apsolutno. Tamo je vlast. Tako nego što ovde, su problemi. Da se blokira možemo. Beograd, centar Beograda, da se vlada tamo blokira, se oni da pitaju šta će rade. Apsolutno. Apsolutno, mi smo imali situaciju, odemo u neke rudnike, ljudima tamo blokiraju, nedeljamo prostor i nikom ništa. Jer ove ne zanima, dok im Beograd nije blokiran, nema ništa. Evo i direktori. Dobio što je zaslužio. Ubiti čoveka tako. Ma to je nesrećan slučaj. Ljudi, morate shvatiti. Koji nesrećan, jesi kozo da pusti plug da ga zaore? Vidi. Vidite, ljudi. Aj šta priča. Vi ste ga doveli, to se desilo, bolje sve da zaboravimo. Kako može zaboraviti ako neko mrtvog čoveka neko? Evo, odvedo. Eno i ono se ubiti. Ljudi, pa šta radite? Ne treba nam predo. Šta ćeš ti tu? Šta se ti tu praviš? Njega niko neće tražiti. Njega ovde oni ne znaš odakle je. Odakle je. Koga je doveo? Pa nema veze, ne smiješ ti da uzmeš život jednom čoveku. Ljudi moji, ako budemo to prijavljivali, vi ćete odgovarati, vi ste ga doveli. Vi ste ga doveli da tuđu njivu. Za vas je bolje da ga ne prijavite. Ja ne mogu da verujem. Eto, šta se desilo? Desilo se, krećemo iznova. Koji da nikad nisu bili, koji ih je i dovodio? Naravno. Pa je vuk, magar. I šta će on čovjek pođubriti ovu zemlju? A čekaj, bre, sutra ako nekog drugog ti tako ne razli se ubije. Ostavi sad to. Ma nema to, ko je ubio neko iz našeg sela, nemoj pričati tako. A kad vas tu ubacimo? Ajde, stvorite se, stvorite se, stvorite se, stvorite se, vidimo se, kasnije bit će pivo. Vidimo se sutra, bolje će biti sutra, kad se odmorite malo, odpavate.